Zaustavlja saobraćajac čoveka koji je prošao kroz crveno svetlo. Dobar dan, saobraćajna kontrola. Jeste vi, gospodine, videli ste prošli kroz crveno svetlo? Pa, gospodine, druže, video sam. Pa što ste prošli kroz crveno svetlo, čoveče? Ama, gospodine, nije to problem, video sam ja da je crveno. Problem je što nisam video tebe.